i ovi idioti od tih takozvanih intelektualaca stalno suprotstavljaju tu realnost u stvari koja možda se stvori u našem društvu, pazi, tako što oni nam daju ideal tog sveta. To je sad naša budućnost. A to je svet koji uništava sve, odnosno poredak koji uništava sve što je živo i sve što vredi čoveče u kulturnom, u bilo kom drugom smislu. I mi sad to treba da nam bude izazov. I to su ovi studenti, znaš, oni se rukovode tom logikom, znaš, to su ljudi koji su na kapitalistički način degenerisani. Eto, to je. Najzdraviji su oni koji su došli sa sela, znaš, jesu od malena radili, jesu osetili, znaš, a ova beogradska dečica, to su najobičnija đubrat, prijatelji moji. To su najobičnija degenerisana đubrat, koji nemaju, koji ne znaju, koji nikog nisu u stanju da vole, to su poremećeni ljudi, jer žive u malograđanskim sredinama gde nema ljubavi i poštovanja, samo pare, prijatelji moji. U tim malograđanskim smrdljivim porodicama dominira princip pare ne smrde, to je jedino što vredi. Naravno, do tome nema reči, znaš, sve se to daje zamuvano i to, zato što ove barabe, oni se uvlače u zadnjicu njima, ali računi da će oni biti u tih 250, znaš, pa će biti ministri, ambasadori, ambasadorke, znaš, tako oni gledaju celu priču. Oni to radi iz čistog interesa, čoveče. I zato i baš briga što nema nikakvog političkih programa. Kakva je to pokret koji nema ni jednu ideju, čoveče, političku? Ništa što ih u tom smislu objedinjava. Pa kako je to moguće, bre? Ma idi bre čoveč, to je taka jedna podvala, toliko jedna laž. Ja sad mogu da se uvlačim u zajednicu studentima, znaš. Što bi se ja uvlačio u zajednicu studentima? Šta su oni nešto posebno u društvu? Zašto da odem u fabriku? Zašto da odem tamo gde su ti ljudi koji žive, koji rade po 15 sati dnevno za neku bednu paru? I oni ne vrede, znaš, šta su oni? Razumiješ, ili jedna majka koja ima 3 dece. Ona je drugo biće ispod, znaš, mi smo übermenši, a ona je, znaš, niko i ništa. Studenti je, veliki intelektualci, pa svaka budala može završiti fakultet, čoveče, to svi znamo. Svi koji smo studirali znamo kako to funkcioniše. Zavlači su dupe profesorima, da im pare, razumiješ, a ne profesore. Znamo one moje koleginice šta su radile u prvim redovima tamo u auli petici. Pa to je bruka bila, čoveče. Uvek je bila korupcija. A danas možda kupiš, bre, 5 fakulteta za 10.000 evra, čoveče, bre. Daš ovom profesoru, završena priča. To je takva korupcija na fakultetima, nije normalno. I ti sada se boriš protiv korupcije u društvu. Pa što ne središ fakultete, čoveče? Što ne istereš taj prosvet, tu đubrat koji te pljačkaju? Nego sa njima si zajedno, oni će ti daju diplomu, razumeš, ako budeš dao lovu.